Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina, kao što znate, i danas ću vam pokazati kako na brzinu pripremiti podvarak, da se mnogo ne mučite, da ne pržite kupus i ostale namirnice, da meso ne morate dinstati, jednostavno, brzo, a veoma ukusno. Ja ovdje imam svež kupus, imam mladi crni luk, beoluk, jednu šargarepu, dve papričice ili možete koristiti jednu papriku ako ne volite ljuto i kao što vidite imam polovinu od jednog pileta. Normalno začine, imam tu neki paradajz sos, malo jabukovog sirćeta, ulje, začinsku crvenu papriku, so, suvi začin, biber, peršun, možete sveži, a možete i suvi peršun. Ono što ću prvo raditi, imam jednu ovako posudu, malo veću, izrežite kupus. Pošto je ovo sveži kupus, ja njega neću baš onako rezati sitno, nego ću jednostavno ovako samo narezati na neke trake, polovinu samo kupusa. Evo, vidite ovako. Ono što ćete uraditi je da stavite ovako izrezan kupus u jednu posudu. Nakon toga izrežite malo povrće, papričicu ili papriku. I sad bacite normalno u jednu posudu, jednu činiju. Šargarepu. Mladi beli luk. Mladi crni luk, normalno luk dodajte po svojoj želji koliko volite, ja tu imam nekih 3 vezica, znači otprilike 9 ili 10. Dodat ćemo ponovo još mladi crni luk. I na kraju još ovu polovinu glavice kupusa, jer ono je otprilike, to je mlad kupus, ono je otprilike 1 kg, ne više. I to ide u posudu. Uzet ćete jednu vreću za pečenje, obično peću meso, piliće i tako, a mi ćemo iskoristiti u druge svrhe. Znači ovo što ste izrezali, ovo povrće u činiju, možete odmah tu dodati začine i sve to izmešati. Međutim, lakši i jednostavniji način, a ne morate da prljate ruke, je da sve ovo preručite normalno u vreću. Zato što sam ja sve ovo lepo stavila u vreću, onda ćete tek dodati začin. Idemo redom. Treba nam sos od paradajza ili možete narezati sveži paradajz, jedno, dva, tri paradajza. Stavit ću jedno 200 ml. Da se kupus ne bi raspao, da se ovako ne bi, pošto je ovo mlad kupus, iako ima paradajza, ja ću dodati malo jabukovog sirćeta, jedno oko 50 ml, ne više, ono nije mnogo jako, to nije alkoholno sirće. Drugo što ću dodati je ulje. Stavite ulje jedno 100 ml, koliko već koliko volite. Idemo sa začinima. S obzirom da ću tu staviti i piletinu, ja ću staviti so, ovako. Zatim dodajte suvi začin, isto po ukusu koliko vi mislite da treba. Dodat ću zatim začinsku crvenu papriku. Peršun suvi, biber,
Onda uzmite jednostavno kesu. Ovako ruku malo izgradite, neka svuda dođu začini. I ostavite ovako da stvorimo bar jedno pola sata da odstoji. Nakon malog stajanja, znači čisto da vidite da je povrće upilo sve ove sastojke, bez, kao što rekao, muvanja i prljanja ruku, jednostavno uzet ćete piletinu. E sad, piletinu možete izrezati na komade, a možete i ovako polovinu pileta ovako celu ubaciti u središnjem delu ove kese. Jednostavno pilet ćete ubaciti ovako u sredini, pritisnite malo, a onda ćete uzeti vreću, ispravite ako imate ovaj zatvarač upakovanje od vrećica za pečenje, je super. Ako nemate, možete iskoristiti neki kanap ili jednostavno vežite vrećicu. Ovim lepo zategnite. Nakon što ste ubacili pile i zatvorili, ponovo malo sastojke prebacite i preko pileta da ono bude baš onako u sredinu, što bi rekla. Uključite revno na 200 stepeni da se zagreje, ubacite ovako vreću u jedan plek, lepo spustite, podvucite ovo ovako da vam ne bi negdje zakačilo neki grejač. I šta ćete uraditi još? Nemojte zaboraviti da na nekoliko mesta izbockate ovu vreću čačkalicom. Kad se bude zagrejala revna, a možete i odmah, ubacite na pečenje. Više od 40 minuta neće vam trebati, možda i 45 minuta, da ovaj vaš podvarak ili kupus sa povrćem, sveži kupus sa povrćem sa piletinom iz revne, bude gotov. Imaćete savršen ručak, bez da ste prljali ruke, bez da ste pržili, umirisali celu kuću, na kupus, na luk. Ovako nemate ništa, nemate velike obaveze, možete drugo raditi dok se jelo bude spremalo u revni. Podvarak ili kupus sa povrćem i sa piletinom bio je ravno sat vremena u revni. Ja ću izrezati ovu kesu, otvorit ću je, pa ćete vidjeti kako ovo zaista izgleda. Pogledajte kako je meso pečeno, kako se to odvaja, vidite. Kao ispod sača, pogledajte. Vidite, tu nema nigde krvi da curi, savršeno pečeno, bez toga da se ikakav miris širio po kući. Još je vrelo, ne mogu da lepo odvojim, ali mogu da izrežem nožem. A možete odrezati ovako, pošto je vrelo. Vidite kako je to lepo pečeno, pogledajte. Vidite, jedan komad mesa, savršeno pečen. Prebacit ću u tanjer. I povrće. Ja se nadam da će vam se na ovakav način dopasti podvarak sa dosta povrća. Možete dodati još i neki krompirić ako volite i bit će to najukusniji zaista kupus na najbrži način, bez mnogo truda i bez mnogo rada oko ovog jela. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo
u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko čao, prijatelji.